Mitrovačkim prvacima predsjednik Skupštine grada uručio je priručnike za bezbednost u saobraćaju, po jedan pažljivko za svako dete. Naučit ću da gledam levo, desno, pa opet levo i znaću kad trebam da pređem ako nema kola. Ponašam se, pogledam levo, pa desno, pa opet levo i na sred puta pogledam desno. Baš mi se sviđa da ima da se boji, da se čita. I onda ja mogu da naučim da je pogledam levo desno. Nastavnički kadar pozdravlja ovu akciju Agencije za bezbednost saobraćaja i lokalne samouprave, jer su deca na putu od kuće do škole izložena potencijalnim rizicima u saobraćaju. Imamo i regionalni put koji se nalazi u neposrednoj blizini naše škole. Tim putem naši đaci svakodnevno prolaze. Također, taj put je veoma bitan za naš grad i iz tog razloga, posebno za učenike mlađeg uzrasta, bitna nam je njihova bezbednost. Oni, još mlađi predškolci, nemaju veštinu da procenjuju koliko su neke situacije u saobraćaju bezbedne. Zato su u okviru iste akcije njima uručene bojanke pažljivko. Deca kao učesnici u saobraćaju nemaju neko veliko iskustvo, ali imaju itekako saznanja o tome šta je semafor, ko su učesnici i vaspitači su tu upravo da ta njihova znanja proširuju. Deca zbog svojih specifičnih psihofizičkih osobina spadaju u grupu najranjivijih učesnika u saobraćaju. Zato je jako važno da već od najranijeg perioda stiču znanja i iskustva za bezbedno učestvovanje u saobraćaju. Znanja mogu da steknu, eto, putem ovakvih zanimljivih i ilustrovanih priča kao što je pažljivko koji ćemo podeliti danas u svim školama. Planirana aktivnost u narednom periodu jeste i upotreba edukativnih poligona za bicikliste u sremsko-mitrovačkim školama, rečeno je tokom akcije.